Gospodin predsjedniče, ne postoje teška i neka dobra vremena. Postoje vremena u koja ljudi razumeju i gde žele da ovom narodu omoguće da žive bolje. Izgradnja ovog objekta u svak slučaju će značiti mnogo za Pirot i Piroćance. U isto vreme još mnogo toga se gradi, što je jako bitno. Pa mislim da ste vi to lepo rekli, kad ne postoji vreme loše ili dobro vreme. Uvijek postoji vreme za nešto da se radi i gradi. I svi oni koji rade i grade, mislim da stvaraju dobro, za dobrobit ovog naroda, pogotovo za mlade, da imaju, da uživaju nečeme, da neko svoje slobodno vreme provode, a to je smisao života i smisao življenja uopšte. Mi svi težimo negde da odemo u neki grad, u neko mesto koje ima neku sadržinu tipa ovoga bazena ili neke druge sadržine. Evo sad će biti prilika uskoro da, znači, i ovaj naš grad ima tako nešto, da ceo okrug dolazi ovde i da i mi možemo da kažemo da se ponosimo sa time da imamo gde decu u toku zimskog perioda da izvedemo, da plus rekreativnog, ja mislim da tu i zdravstveni deo u pitanju. Znači, zadovoljit ćemo na neki način sve one potrebe koje do sada nismo imali, a zadovoljavali smo ih odlaskom u Niš ili neka druga mesta koristeći takve objekte. Mislim da svi oni koji su do sada pričali nije vreme za tako nešto, to treba demantovati. Vreme je uvek da se nešto izgradi, a kažem opet, za dobrobit svih. I još jedan detalj koji je jako bitan. Svi govorimo o investitorima. Investitor dolazi i kada se uveri u uslove u kojima će živjeti i raditi, on će prihvatiti ili ne. Pirot je u tom smislu rastu. Pa normalno da je tako, jer investitor sigurno neće doći ako nema i ne postoje uslovi. Opština Pirot ima i sertifikate za investitore, odnosno povoljnu klimu i mesta gde možda se to radi i gradi, a svi oni investitori koji žele da dođu, upravo su bili i juče i preključe pojedini, normalno gledaju, ako to njima sve bude odgovaralo šta oni žele, normalno oni će da dođu, ako im nešto ne odgovara. A nadam se izgradnjom koridora i još nekih drugih stvari, kao što je gasa ili tako nešto, gde ćemo upotpuniti ono što je svi investitori traže, mislim da će biti interesovanje još više. I ovakvi sadržaji su njima interesantni? Jeste, upravo to smo imali i sa Tigrom, kada je Tigar Tires dolazio, upravo su postavljali pitanje šta je sadržaj jednog grada. Ti njihovi ljudi koji su navikli na jednu takvu sadržinu kao normalnu sadržinu su uvek pitali da li postoji nešto za neki normalan život u ovome gradu, za njihove ljude koji budu došli iz tih sredina odakle dolaze. Dakle, postoji? Postoji, evo, i bit će. Nadam se, po meni negde jul mesec, da ćemo ovaj bazan iza nas puniti sa vodom, pa verovatno ko bude hteo da se kupa, prvi će imati da se okupa, pa izvolite i vi dođete da se okupate.